U ovoj epizodi Agrokadra vodimo vas u Srem, u srce Srema, u Rumu, da vam pokažemo kako se ovde proslavlja Božić. Naime, u Rumi je običaj da tokom prvog dana Božića konjanici pronose vest o rođenju Isusa Hrista, a mi se nalazimo u domaćinstvu čoveka koji, pa gotovo čitav svoj život je posvetio ovome, čovek koji sa nestrpljenjem čeka svaki Božić, a njegovo ime je Milan Šušnjar i on je naš današnji domaćin. Domaćine, dobar dan i Hristo se rodi. Vaistinu se Hristo rodi. Evo, domaćine, da vas pitamo, kako izgleda Božić ovde u Rumi u Sremu? Pa Božić ovde u Rumi je nešto najlepše. Nigde nema kao što ima u Rumi. Od ranog zora, znači od jutros od 8 sati su se skupili, znači da se konji očešu, operu, da se namesti, da popijemo rakiju dok ne krenemo. Evo sad i dolaze konjanici i krenut ćemo negde oko pola 11, a trebali bi posle ručka, ali mi ne možemo zašto je Ruma velika. Ne možete dočekate? Ne možemo ni dočekamo, jer Ruma je velika, mi ne možemo da obiđemo Rumu. A kažete vi meni, evo, kako izgleda ta, da kažemo, tradicija i običaj za Božić ovdje u Rumi i šta konjanici u principu danas tokom ovog velikog praznika rade? Pa konjanici idu od kuće do kuće, dobro to znate, da idemo od kuće do kuće, širimo da bude znači veselje, da bude godina rodna, da bude što više dece, da bude što više zrebadi, teladi, svega i ostalo. A kažete vi meni, šta se peva na današnji dan? Samo roždestvo i vitleme. Jel da? Da. I to možete da čujete, evo tu su moji momci, možete da čujete. Pa jel ajde čujemo, može? Može. Roždestvo tvoje, Hriste Bože naš, vosijaj mirovi svijet razuma. Hristo se rodi. Vaistinu se rodi. Tako. A u domaćine svaka čast. Sad, još jedno pitanje. Kaži ti meni, kako izgleda današnji dan, evo iz svog ugla kad si bio mali, kako je to nekad izgledalo i šta se promenilo do današnjeg dana? Pa sve se promenilo. Kad sam ja bio mali, prvo branili su. Aha. Prvo se branilo. Pa kako ste onda u to vreme kad se ovo branilo? Pa jašili na ono, neko ih hapše, neko tako je bilo. Druga stvar, dođi vamo Nemanja. Nemanja, dođi vamo. Ovako treba da bude obučen jahač. Aha. Evo ovako. Dobro. To je znači prototip. Tako bi trebalo da bude obučen. Ne kao ja, ne kao on. Dobro. Ali ja ne mogu. A što ne može? Pa ne mogu da ću sam matur. Dobro, šta to znači? Šta ja kažem evo, treba da ima? stani ovde. Pa evo, mora da ima čizme. Dobro. Ja imam čizme. Mora da ima pršnjak, naš sremač. Je to obavezno u Sremu? Mora da imaš obavezno. A koji? Mora da ima džemper. Znači, kompletna oprema je ovaka. A u moje vreme nismo mi imali to. Mi smo jašili, nismo imali ni sedla, jašili na golom konju. A ovo je sad napredak. Modernizacija. A čekaj, kako je bolje jašiti? Da li bez sedla? Ovako, udobnije? Ovako, vidi. Svi su uniformisani. Dođe vamo, ti stani, on je sa dugačim rukavima, stani ti ovdje. Ajde da pokažemo. I on je obučen kako treba. Evo ide ovaj što hoće da me smeni. Brćo! Čekaj, može neko da vas smeni? Koliko ste vi godina u ovome? Koliko već godina iz ove kuće kreću konjanici za Božić? Ja sam prvi put jašio 78. godine. Znači bio sam ko... 978. 978. I tada uhapsili matora i uhapsili mene kao klinca. Da. Majkin, to je živo. Ozbiljno? Da. I od 78. godine ja sam jašio svake godine, nisam jašio samo 89. godine, bio sam u vojsci. Znači, imate li podatak koliko godina odavde kreću konjanici? Vi jašite od 78. ali... To sam ja jašio. A tata je jašio, ja ne znam. Pa deda Branko je jašio, pa tvoj tu deda. Svi su iz ovog kraja, svi su jašili. Nije i bilo puno, znaš, ali su svi jašili. Koliko danas ima konjanika u Rumi? Pa ja mislim da Ruma ima najviše. Koliko? U Rumi će biti sada ovde kod nas oko 50 i bit će na bregu 40, a? Eto, otprilike, znači kompletna Ruma oko 90 konjana. A za mali Božić vas pozivamo, za mali Božić će nas biti 200. Ovde isto u Rumi? Ovde u Rumi 200, da. A evo da spitamo još malo oko samih običaja, oko te tradicije za Božić. Generalno, mnogo toga se promenilo, kažete, život je danas drugačiji i brzo se živi. Koliko, ajde da kažemo, je potrebno ljubavi prema ovome da bi se to održalo i očuvalo? Koliko vi volite konje? Ja ih volim, ne može to da se opiše koliko ja volim.
Da, to ne može da se opiše. Na skali od 1 do 100. Ali gledaj, ali svi oni vole. Oni svi vole. Pa da ne vole, ne bi bili tu. A na tako? skali od 1 do 10, 11. 11, ja volim. Šta konj znači za domaćina? Pa sad znači prestiž, nekad se radilo, nekad je pola ovih konja nije kadro da radi, ali nekad se radilo. A sad znači prestiž, znači što bolje ide nogom, što je veselija, razumeš, što je bolje. A kako se dresira konj? Kako se on uči Pa da... dobro, to Jel je ima sad. tu neke tehnike, ima neke tajne? Pa ima, ali to, znaš, ne može to sad baš, znaš, da se ukratko ispriča. Ima, znači od mali nogu moraš da ga treniraš. Kako ga naučiš od mali nogu, on te tako sluša ceo život. Znači, ako ti ga naučiš da te liže, on će te lizati ceo život. Znači, vidi, sa konjem moraš, nema opuštanja. Znači, s konjem mora ošto se digu kvalitet konja. Koja rasa dominira? Lipicaner? Lipicaner. Malo je Po sad čemu je lipicaner drugačiji od ostalih rasa? Po čemu se on to izdvaja? Pa izdvaja Šta se ga po to tome, izdvaja? pa vidi, najmanje se radi sa lipicanerom. Imaš, Znači, na primjer, inteligentniji? lipicaner koji stoji u štali po 3 mjeseca da bi ga jednom terao. Na primjer, kave pijen konj ne može, on mora da bude u treningu svaki dan. Lipicaner može da ga ostaviš 10 dana i on ide kako je išao i pre 10 dana. Ili pre mjesec dana, ne bi. Dok ove druge rase moraš da treniraš njim. Mislim, svi kažu konjari najgora je rasa lipicaner. Najlošija kao. A za nas opet najlepša. Najbolja. Pa za nas najlepša. Dobro, znači razumeli smo da je za ovo potrebna ljubav, da je potrebno srce, tako rekao ste, i da je potrebno da se čuva tradicija, da se neguje tradicija. To je samo tradicija. Sad je ostalo da vidimo kako se vi penjete na konja. Mi smo čuli neke priče, ne znamo da li su tačne, da treba, kaže, malo pomoći i da je posljedne merdevine u kući koje služe samo za to. Jel možemo da vidimo kako to ide pa da polako dobro. krenemo? Ne bi valjalo, ali ako mora, nek bude. Ako mora, ajde vidimo, mora. Evo da vidimo kako izgleda kad se penje, evo, a znači to su te merdevine. To su merdevine. Čekaj, izvini, a to nije za krečenje. Jesu, aha. ali u ovom sportu one služe. A u ovom sportu za to? Da. Dobro, ček da vidimo kako onda to izgleda. idete, penjete se na merdevine. Jel brojiš stepeni? Ne mora. Ne mora. Znači idete ovako, Dobro, ova noga znači ide u zengiju, dobro. ova druga vamo, op. Tako. Evo, da može da se skloni sad. Sad može da se skloni. Može da se skloni. Znači, sad smo spremni, jel tako? Sad smo se spremni u ovo, mir. I tako možemo da jašimo. I koliko sad možda izdržiš tako? Pa ja ću izdržati jedno 4 sata. Mir! Koliko, 4 sata, a? Da, jedno 4 sata. Predržit ću. Koliko je potrebno da se konj smiri, jeli Milane? Pa jedno pola sata kad uđe u prve 3-4 kuće, okreni već. Onda se uhoda, što bi rekli, jel da? Onda se uhoda i onda ide. Bez problema. Znači prve 3-4 kuće, 5 samo da uđe, to je to. Bravo, Da. bravo. Pa ništa, ajde onda da ne zadržavamo, šta da kažemo? Jedino možete da snimite one moje momke napolju. To obavezno, sve redom ćemo snimiti. Ali, šta da kažemo? I da budete naši gosti i pozivamo vas za mali Božić da dođete u Rumu i da budete s nama ceo dan. To se podrazumijeva i evo već sad prihvatamo poziv. Važi. Ništa, šta onda kažemo za kraj? Šta bi poručili svim ljudima dobre volje? Hristos se rodi! Sa srećom, ljudi. Srećan Božić.